Izabranice Giovanni Agvidetija su bolje otvorile utakmicu, ali je jedinstvo u završnici prvog perioda uspelo da se sasvim približi, čak izjednači na 19-19. Ipak u finišu su evropske prvakinje povezale nekoliko dobrih poena i stigle do vođstva. U drugom setu naše odbojkašice su dobrim servisima poremetile prijem Vakif Banke i otežali im organizaciju napada. Uz to je jedinstvo igralo i raznovrsnije i sigurnije, pa je zasluženo izborilo izjednačenje. Dokazali smo da možemo bolje i drago mi je što smo uspeli da ostvarimo stvarno uspeh. Za nas je ovo uspeh i ovo će nam samo biti motivacija za nešto više, za neku novu pobedu, možda u Ligi šampiona i za dalji napredak. Bile smo večeras uporne i smatram da smo i večeras odrasle kao i protiv Miluza, ovo nam daje motivaciju za dalje. U trećem i četvrtom setu domaće odbojkašice su popravile prijem. Gabi Gimaraeš je kapitenski predvodila tim, njoj se pridružila Aleksandra Franti i bilo je jasno da će Vakif Banka odneti pobedu. Znao sam da će Pazova započeti utakmicu jače nego u Srbiji. Dobro su servirale, imali smo problem sa prijemom, one su bile bolje u bloku i odbrani, imali smo i manje snage u nogama zbog pripreme za turnire. Ja sam retko kad presrećan kada izgubim. Ovog puta sam srećan, zadovoljan, jer smatram da smo igrali jednu jako, jako dobru utakmicu. Videli smo da možemo da se nosimo dosta u većini elemenata sa Vakifom u ovom momentu. Naravno, kvalitetniji su nas, drugi je to nivo odbojke. Rezultat je dobar, ovaj veliki set, iz razloga što pre samo tri nedelje mi smo kući izgubili od njih 3-0 i uzeli smo 46 poena. Naše devojke su trenutno treće u grupi sa skorom jedne pobede i tri poraza, dok turska ekipa zauzima drugu poziciju sa skorom tri pobede i jedan poraz. Jedinstvo će treći put biti domaćin u ovogodišnjoj Ligi šampiona u petom kolu u sredu 10. januara, kada će u Rumi gostovati italijanski Verovolej iz Milana.